Vidosav Čitaković jedan je od najstarijih žitelja sela Mušić koje pripada Kolubarskom kraju. Njegova porodica bavi se stočarstvom, a on je živi svedok rapidnog propadanja sela i odlaska mladih ljudi. Nekada je ovaj kraj bio bogat sa mnogo aktivnih poljoprivrednih gazdinstava, ali se tokom vremena ta situacija znatno promenila. Sela oko Mionice još uvek se solidno drže u odnosu na neke druge krajeve Srbije. Deka Vidosav kaže da nije siguran do kada će ta situacija potrajati i ovde. Mesta za manje poljoprivredne proizvođače gotovo i da nema, što će veoma brzo dovesti u pitanje budućnost stočarstva. Ja se nalazim u jednom kraju gde ljudi se još drže, jedan dobar deo, ali uglavnom je propalo sve. Dokle ćemo i mi da izdržimo, ne znam. Nešto malo kreće na bolje nego što je bilo prethodnih, barem 10 godina unazad. Tukli su nas koliko god je moglo. Cene nisu kretale, mi smo trpili, nosili, radili. I ja sam mali, najverovatnije koliki ljudi ima, a su uglavnom mali propali. Poznato je da se stočni fond smanjuje i da je samo pitanje dana kada ćemo pored mleka morati da uvozimo i meso, koje smo ranije proizvodili u većim količinama i plasirali kroz izvoz. Selo je nekada bilo sinonim za zdravu hranu, koju danas nazivaju organskom. Vremenom se podizala produktivnost na štetu kvaliteta, što je kao krajnji rezultat dovelo do toga da se upotrebljava mnogo hormona u ishrani. Nekada je seljak mogao lepo da žive od svog rada, da bi se sistematskim uništavanjem sela dovelo do toga da se sve više radi, a sve manje zarađuje, kaže naš sagovornik. Radne snage nema, jer je radno sposobno stanovništvo otišlo u veće gradove. Više nema krava, razredila se ta gazdinstva koja to drže. Dalje zbog toga nestašica mleka, ili to neko pravi namerno, šta se radi, ne znam. Kod nas je proizvodnja dugo godina ista. Ne znam šta se radi sa selom. Kako je nekad bilo, ja vama rekao baš, nekad je bilo sve organsko. Pa kad sam ja počinio da radim i stizo 70. godina, hoćeju veću proizvodnju, nećeju kravu sa 10 litara, hoćeju sa 30, 20, 40, hoćeju njivu sa više prinosa. To se dostiglo i postiglo se. Ali sve više radimo, sve manje zarađivamo. Nekad je sa malo puno moglo, a sad se mnogo radi, pobeglo je sve iz sela. Iz kojih razloga ne znam, dalje je tamo mnogo bolje, tamo je plata mnogo mala. U selu je nadnica 3000, 5000 i nemaš koga da nađeš. Radni dan seljaka stočara nije lak, posla ima oko stoke svakoga dana u godini, bez pauze i sigurne zarade. Vidosav kaže da se njegov unuk veoma interesuje za poljoprivredu i da voli da obavlja poslove na imanju. Pa to je jedan od motiva da deka sačeka unuka da još malo odraste i nasledi imanje. Naš radni dan nema ograničeno vreme. Nekad radimo i 24 sata, nekad 10. Sve zavisi kakve poslove imamo i potrebe. A unuk nas mnogo pomaže. Ja zbog njega sad i radim malo, podusto bi ja više digao bi ruke, ali on kaže meni i babi da izdržimo još malo dok on ne stigne. Ja zbog toga i radim i nastavio sam dalje da se mučim. Pored toga što on hoće. Dobar mi i sin, hoće i onda radi, ali ovdje jutri dođe veći, nemam nikakva ideja od njega. A s ovim malim ja i on to završavamo, kako ćemo, šta ćemo. Pa mislim da će ostati, mada mora ići u školu. Džabe, nema ništa ni od neškolovanog seljaka. Mora ići u školu. E sad, da će baba i deda da izdrže dok on ne stigne, ne znam. Ali nadam se da će da ostane. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.